Dobar dan, poštovani naši, ja sam Marija Lošić ispred kompanije New Light Turkey i sa mnom je naravno moja koleginica Belinda. Nas dve smo vas danas dovele u Alanju, centar Alanje, da vam pokažemo jedan fantastičan stan 1+1, 60 metara kvadratnih na 3. spratu. Stan u sebi ima spavaću sobu, dnevni boravak sa kuhinjom, kupatilo i terasu. A šta imamo u njemu, to ćemo zajedno da otkrijemo. Izvoli Marina. U samom ulasku u stan ulazimo u dnevni boravak koji je spojen sa kuhinjom, ali ipak je na neki način malo odvojen ovaj ulazni deo. Sa leve strane imamo jedno lepo ogledalo, a sa desne strane je izuzetno funkcionalan cipelarnik. Sa leve strane od ulaznih vrata imamo kupatilo koje je potpuno renovirano upravo kao i ceo stan. Marina, can you please? On ima centralnu ventilaciju, zatim beko mašinu za veš. Morat ću ipak da uđem. Imamo i bojler, što je sjajna stvar. Veš mašina je zaštićena, kao što možete da vidite, a ovo je granit ploča. Također je i ovde granit. Sva keramika je izuzetno kvalitetna. Kao što smo već rekli, tuš kabina je tu. I ima nekog malog prostora za odlaganje. Zatim odmah do kupatila imamo jednu prostornu spavaću sobu koja u sebi ima ležaj, naravno, garderober koji je sjajno i funkcionalan za ovaj tip stana 1+1. Kao što možete da vidite, zaista dosta prostora za odlaganje. Soba je također puna prirodne svetlosti, a ono što se meni zaista dopada je što ova soba u sebi ima ovaj ovako kao malo odvojen prostor koji, ako mene pitate, je sjajan možda za neki radni prostor da se napravi. Naravno, imamo klimu, komodicu sa fiokama, tako da i 2 noćna ormarića, tako da zaista ima dosta prostora što se tiče odlaganja. Podovi su od laminata, što je sjajno. I sva rasveta u stanu je poprilično interesantna. Marina će da vam pokaže i rasvetu. I onda ulazimo u dnevni boravak sa kuhinjom. Kuhinja ide odmah do zida sa ulaznih vrata. Na izgled izgleda izuzetno mala, ali ima dosta u njoj prostora. I poprilično je moderna, morate priznati. Naravno, ploča je od granita, imamo beko električnu ploču, zatim beko mašinu za suđe. Radni delovi su poprilično, duboki. Imamo i aspirator što se tiče beka. Redna je sa ove strane okrenuta, tako da zaista u radu u kuhinji dobro iskorišten prostor u svakom slučaju. I onaj bolji deo je što ona ima ovo ostrvo koje pre svega izgleda jako lepo, a sa druge strane izuzetno praktično zato što i ono ima dosta mesta za odlaganje, a ujedno štedi prostor u stanu i sjajno izgleda za jedan lep trepezarijski sto, a može da bude i u svrhu bara, zavisnosti šta u tom momentu vam treba. Što se tiče dnevnog boravka, imamo jedan veliku ugalnu garnituru koja ima mogućnost i da se namesti kao mesto za spavanje, što je izuzetno bitno jer ovaj stan ima samo naravno spavaću sobu što se tiče spavaćeg dela, a ovaj deo može da bude za goste, tako da imamo prostora. Naravno imamo klimu, uz stan dolazi i televizor, podovi su također od keramike i naravno i ovaj stan kao i sve ima dosta svoje prirodne svetlosti i dosta prostora. Sada ćemo da izađemo na terasu. Izvoli Marina. Ovdje se nećemo puno zadržavati. Pogled koji je trenutno ovakav, vrlo uskoro za nekih godinu ili 2 dana će biti jedan izuzetno lep kompleks, tako da će i pogled sam biti dosta privatan. A mi ćemo da uđemo unutra pa ću vam ja sve objasniti jer je ovdje izuzetno velika buka. Let's go inside.
nalazi na 3. spratu, 60 metara kvadratnih je u centru Alanje, na nekih 900 do 1000 metara od plaže, izlazi na Kleopatra plažu. U svom okruženju jako blizu ima bolnicu, sve moguće prodavnice, zatim pijacu, imate i riblju pijacu. Imate pogled i na Kulu sa terase, nego je izuzetno velika buka pa smo morali da uđemo unutra. I sve u svemu jedna sjajna ponuda, a fantastična cena ovog stana je 89.000 evra. I još bolja priča koju nosi ovaj stan je da on ima i garanciju što se tiče samog izdavanja. Što znači koliko želite da kupite ovaj stan, a u međuvremenu kada niste tu da ga izdajete, mi kao kompanija nudimo garanciju i za to. I naravno, i to nije sve. Vlasnik ovog stana će da dobije od naše firme i kamet, što je zaista fantastična stvar. Ja vam ovim putem šaljem jedan veliki srdačan pozdrav ispred cijelog tima New Life Turkey, mene i Marine, i mi se vidimo do sljedećeg videa. Prijetno!